Ne može država od 600.000 stanovnika da se meri sa državom od 6 miliona stanovnika. Ni po čemu. 15 puta ili već koliko puta veća teritorija. Srbija je činilac. Kakva je da je ona činilac? I to ozbiljan činilac na Balkanu. Možda i najozbiljniji, ako izuzmemo Grčku, Bugarsku i Rumuniju, koje su već sve tri u Evropskoj uniji. Dakle, mi ne treba time da se povodimo. Mi treba da vidimo kako naši odnosi sa Evropskom unijom stoje. I ja nikad nisam rekao da mi treba blanko i slepo da srljamo u Evropsku uniju. Ja sam rekao da mi treba se pogodimo. I to da se pogodimo tako da imamo dovoljno čvrste garancije. Da će tako i biti. A čvrste garancije su, ja sam to samo predložio, ništa ne insistiram. Ja ništa nikom ne namećem. Ja ne kandidujem na izborima. Ja samo kažem svoje mišljenje. Možda ja i grešim. Meni izgleda da je to realno rešenje koje svima odgovara. Članstvo za članstvo. Članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, što nama ništa ne znači. Sem kapric. Kakav je to interes? Da li će to oni da imaju tamo stolicu? Neće da imaju stolicu. Velika stvar. Oni realnu vlast imaju na Kosovo. Ruku na srce imaju u nekim međunarodnim organizacijama. Prvo Ujedinjene nacije nisu ništa. Šta, kakva je to institucija? Nikad nijedan problem nije rešio. To je tako jedna govornica gde vole ove male zemlje da se pojavljuju i da one misle da nešto znače, da im tamo visi zastava na isti riveru, da na toj generalnoj skupštini drže neko slovo koje niko ne sluša. To je realno. Koji, od kad su formirane Ujedinje, da li su jedan jedini problem međunarodni rešen pod okriljem Ujedinjenih nacija? Nije rešen ni jedan. U najboljem slučaju, negde gde se pogode zaraćene strane, oni pošalju plave člemove da održavaju mir koji je zaključen van okvira Ujedinjenih nacija. Ali to opet nasleđe titoizma, Ujedinjene nacije po Ujedinjene nacije. Ovi trube, što je pitanje Kosova iz Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti prebačeno na Evropu? I to je sad glavni argument.